Šta je kašalj? Kašalj je jedan odbrambeni mehanizam našeg organizma koji zapravo ima ulogu da nas zaštiti na taj način što sprečava da različite klice, bez obzira da li su to infektivne klice ili su to neke čestice iz aerozagađenja, sprečava da odlaze dalje. Dakle, njegova uloga je zaštitna. Kao i mnoge druge stvari u našem organizmu, kao mnogi drugi odbrambeni mehanizmi, oni mogu nekada da budu jako otežavajući, mogu mnogo da smetaju. Međutim, on zapravo oduvek postoji, on je jedna stvar koja je, što kažu, iskonska, i kad bi se blokirao kašalj, onda bi mogli nastanu jako veliki problemi. Odjednom bi se javio čitav niz bolesti koje bi se razvile. E sad, naravno, problem je taj, pogotovo kod dece, što kad roditelji kažu ne mogu više, doktor, izdržimo non stop kašlje, a ima situacija gde mi volimo kad dete kašlje. Kao što, naravno, postoje neke oblici kašlja, kao što recimo ranije postojao, pa i sad se nekad javlja, nije skroz nestao, veliki kašalj, magareći kašalj koji toliko dozi, toliko izmori dete. E, tu je apsolutno važno, recimo, da taj kašalj neki način su primjer. Ali je kašalj prevashodno jedna odbrambena reakcija našeg organizma koja služi da izbaci materiju s pomoću različitih treplja u našem disanom sistemu, jednostavno da ih fizički izbaci, da ih eliminiše. Kada je kašalj problematičan? Kašalj nam ukazuje da nešto postoji u organizmu protiv čega se naš organizam bori. Ne treba ga suprimirati, ne treba ga kočiti, lečiti odmah, zato što, pogotovo ako ne ometa dete, ako je to kašalj zbog kojeg dete ne može da spava, ne može da jede, ne može da pohađa nastavu, ako je to kašalj koji je izazvan velikim kašljem, pertussisom, ili ako je to recimo neki kašalj u sklopu astme, to su znači ona stanja gde treba taj kašalj lečiti, ali opet na sasvim određen način. Kašalj koji nastaje, recimo, zbog uvećenog trećeg krajnika, gde postoji slivanje sekreta, to je nadržani kašalj, znači on ima tu formu. Postoji i kašalj neki koji se javlja, recimo, zbog, recimo, bezlezni kašalj, zbog neke zagušljive sredine. Drugo, postoje deca koja imaju, recimo, tegobe pri naporu, počnu da kašlju, gde imaju čak i neki oblik astme pri naporu, kod njih se takođe javlja kašalj. Postoji takođe i psihogeni kašalj, to su različiti oblici koji mogu da se javljaju kod nekih osoba koji imaju čak i prava psihijatrijska obolenja, ali često bude prisutno i kod dece u obliku tika. Naravno, ako je dete, recimo, pre toga imao uvećan treći krajnik, pa je on ili operisan ili je sam nestao, ali ostale prosto navika stalno da kašljuca. Kada treba otići na pregled? Kod lekara treba ići ako je taj kašalj praćen nekom povišenom telesnom temperaturom, jer on onda možda ukaže na bronhitis ili, ne da bože, na upalu pluća. Treba ga lečiti takođe, odnosno treba ići kod lekara ako je kašalj praćen cviranjem u grudima, jer to možda bude znak neke bronhoobstrukcije ili možda bude znak, recimo, neke astme. Jako je važan kašalj koji se javlja kod prisustva stranog tela, to je takozvani kašalj u dva vremena koji nekad se ne primeti, nekad se desi da dete udahne neko strano telo, počne naglo, intenzivno da kašlje, posle izvesnog vremena taj kašalj prestane. Pa se posle izvesnog vremena opet javi kašalj u drugom vremenu, to je vrlo važno, naravno to je intenzivan, jak kašalj koji je izuzetno jak, može da ukaže da dete nešto neko strano telo udahnulo, to ne sme da se prenebregne. Kašalj koji traje dugo, kašalj koji je praćen poremećajem opšteg stanja, obavezno zahteva odlazak lekaru, a kašalj koji traje 2-3 dana kašljucanje, zaista nije neophodno da se leči, niti da se javi lekaru zbog toga čovjeka. Koliko može da traje kašalj posle infekcije? U dečijem uzrastu se često događa da posle neke virusne infekcije kašalj može da traje dugo. Postoji takozvani bronhiolitis, upala malih bronhiola, odnosno malih disnih puteva kod dece, gde kašalj zajedno sa bronhiolitisom, a čak i posle tog bronhiolitisa, možda traje čak i mjesec, dva, čak i nekoliko mjeseci. To je ono što nekad roditelje treba da plaši, to je onda ona situacija kad se treba javiti lekaru koji će da kaže kašalj je zbog toga jer je vaše dete imalo to i to, znači proći će, ili je to nešto drugo, možda neka sekundarna infekcija, ili je taj kašalj uzrokovan nečim drugim. Dakle, o tome treba voditi računa, ali je to jedna od onih situacija kad se treba javiti lekaru, pa će on onda da kaže, pedijatar je taj koji će reći to je bilo zbog toga, ne bojte se, dete nema zviždanje, ne čuje se vizing, nema produžen izdisaj, ne ide u pravcu astme, nema znakova upale pluća. Ovo je jednostavno kašalj koji se javio posle virusne infekcije, on će proći sa nekom simptomatskom terapijom ili bez, ali će proći. Šta je suv kašalj? Suv kašalj je jako dosadan i najčešće uzrokovan različitim virusima. Suv kašalj je onaj koji nije praćen stvaranjem sekreta i to je ona vrsta
to kašlja gdje klica nije uspjela da prođe dole, u donje disane puteve ne postoji reakcija donjih disanih puteva. To je onaj upravo dosadan kašalj koji možda bude uzrokovan nekim banalnim stvarima ili kod djece recimo možda bude uzrokovan tim uvećanim adenoidom. Možda nekada postoji neki nadražaj, možda bude alergijski kašalj, sub kašalj možda bude alergijski, bez obzira da li zbog polene ili je to zbog iritacije, zbog reakcije na neku prašinu, na bilo šta, na perje recimo, na tim osoba koji ima alergiju na perje, kaže čim legnem ja počnem da kašljem suvo. Obično u početnoj fazi je to suvo, kasnije može da pređe čak i u neki vlažan kašalj, ali taj sub kašalj je nekako znak da nešto nije opasno. Opet treba ga pratiti jer u najvećem broju slučajeva prođe sam. Kako se otkriva uzrok kašljanja? Diferencijalna dijagnoza kašlja, odnosno da lekar razvrsta koja je to vrsta kašlja, može se obaviti na više načina. Najvažnija je auskultacija, odnosno pregled slušalicama. On će nam najbolje pokazati da li je to kašalj koji je samo gore, znači onaj grlni kašalj, ili je to zbog nečega što se nalazi i u donjim disanim putima, da auskultacija je tu jako važna. Prije toga još su nam važni podaci koje nam pacijent daje. Da li nešto iskašljava, kada iskašljava. Ako iskašljava, kako izgleda taj sekret? Da li je obojen, da li je bezbojen, da li slučajno ima krvi, da li ima sukrvice? To je sve ono što nam je važno, da li ima pene. Najčešće je dovoljno da se uradi pregled, da se uradi auskultacija, možda da se uradi krvna slika. Ako nešto nejasno, uradit ćemo rentgen. Ako i tu nešto što nam nije dovoljno, onda ćemo raditi skener, eventualno magnet i eventualno kasnije brokoskop. To je otprilike neki najčešće utvrđen redosled, mada naravno svaki pacijent je za sebe. Nekad sve preskačemo i odmah šaljemo pacijenta na skener, a nekad kažemo daj da vidimo grlo, to ti od toga, poslušamo pluće i kažemo ne brni se ništa. Što je naravno najčešća forma i na sreću najviše volimo kad je takva forma. Da li treba lečiti svaki kašalj? Vrlo velika neka dilema kod roditelja, da li treba dati lek koji će smanjiti kašalj ili treba dati lek koji će omogućiti da dete iskašlje pa će kašalj sam prestati. Ako dete ima sekret u disanim putevima, ne smije mu se dati lek koji će smanjiti kašalj, jer će onda sekret ostati tu. Nego kad dete izbaci to, on će sam prestati da kašlje. Dakle, vrlo važno da se zna koji se kašalj leči, koji se ne leči, a ovi koji se leče, na koji način se leči. Ili recimo kašalj kod deteta koji je udahnuo na strano telo. Što znači da mu lečimo kašalj? Moramo da budemo sigurni da je dete nešto udahnuo i da izvadimo strano telo. A pogotovo što taj kašalj nekada dovede do toga da dete izbaci strano telo. Dakle, tu blokirati kašalj bi bilo apsolutno kontraindikovano. Em blokiramo važan simptom stranog tela, em sprečavamo da on to izbaci. Kada se koriste antibiotici za lečenje kašlja? Da li će trebati antibiotik? Ne, lekar je taj ko će dati. Slično kao i kod upale grla, ako se sumnja na bakteriju, daće se antibiotik, ako ne, neće davati i nema svrhe davati ga unaprijed zbog kašlja koji izgleda kao što neko drugi ima ili komšijsko dete dobilo to. Svaki pacijent je za sebe i koliko god, naravno svaki roditelj ima najbolju namjeru, ne treba na svoju volju da uključi antibiotik jer on deluje samo ako je uzrokovano infekcijom, pneumokokom, hemofilusom, a nikako ako je nekim virusom neće biti efekta. Sem ako nema dete komplikaciju, neke jake respiratorne infekcije. Kašalj, sam kašalj možda bude nekada, ako je izuzetno jak, težak, on retko može dovede nekada do takozvanog pneumotoraksa, a to su retka stanja, izuzetno retka stanja. Ili je ranije bilo slučajeva, recimo, kod veliko kašlja, dete toliko kašlja da mu kapilari popucaju, to su one crvene oči, promukne, glasne žica oteknu, ali to su sve neka stanja koja su baš ono ekstremna. Koje su preporuke za lečenje kašlja? Ono što se u svakom slučaju može dati, to je ovaj čaj. Čajevi jako dobro deluju na različite forme kašlja. Treba biti jedino obazriv ako neko baš ima alergiju na polen. Recimo na polene trava, pa eventualno bi čaj mogao da prouzrokuje. Ali ipak to nije toliko često. Svaki čaj je dobar. Nekad ljudi kažu da li da uzmem recimo beli slez. Zaista recimo čaj od belog sleza nije štetan. Onda postoje, recimo, neki roditelji daju deci med, zašto da ne, može se da med, može i limun, naravno opet treba voditi računa kad je u pitanju med da to dete nije senzibilisano, odnosno da nije preosjetljivo na različite vrste polena, ako neko ima alergiju na med, naravno ne smije med, ali med je jedna substanca koja je zaista toliko korisna. I med nekad malo obloži sluznicu gornjih disanih puteva koji virusom budu ogoljeni. I te nevne završeci vire i to oni izazivaju zapravo, zbog toga mi kašljamo. Zato kaže često kad dete legne, onda mnogo manje kašlja. Kada ležimo, mnogo manjom brzinom ide struja vazduha i ne iritiraju se nevne završeci koji dovode do kašlja. I kad se uzme med, on hoće malo da zaštiti to i onda malo to smanji.